eskaliralo upravo posle 5. oktobra. Šta se desilo 5. oktobra? Možda nije zgoreg ponoviti. Narod je u zabludi. Desio se narod. Oni kao malo obavešteniji kažu desio se Montgomery i davanje para nekakvoj opoziciji. Međutim, niti se desio narod, niti se desio Montgomery i Amerikanci su bili iznenađeni. Tom desila se odmazda jedne zemlje koja je nama pomagala da znamo sve istine, pa su njihovi neki generali stradali posle tog. Gde je njihov čovjek ovde uhapšen pod osmišljenom aferom Pauk. I to nas je koštalo kasnije obnavljanje tog postupka i priznanja Kosova od te iste države. Šta se tad desilo? Znači, imali smo državni udar gde ta nova elita koja nam je donela slobodu nije uradila svoj posao kako treba, pa naravno da nije, zato što bi sami sebe morali da pohapse, jer tom prilikom je potpisano nekih 25 tačaka, od tih su 5 veleizdajničkih, za koje bi svako morao da odgovara od njih za veleizdaju. Druga izdaja je bila onog trenutka kada je poništena pravosnažna presuda za zločine koje je počinio NATO u Srbiji, koje sa sobom ima niz kasnijih posledica, gde nam se stalno plasira priča o pomoći Evropske unije, a niko vam ne kaže, alo, stručnjaci, ta Evropska unija duguje Srbiji samo za NATO bombardovanje, pričamo o Evropskoj uniji, ne ukupnom NATO-u, preko 70 milijardi. Zašto 70 milijardi? Da se šteta nije desila primarna bombardovanjem, nego da su se zgrade, mostove porušili sami od sebe. Dunav je bio reosiguran kod Germanische Lloyd osiguranja. Posle 5. oktobra je to vraćeno Germanische Lloydu, znači 70 milijardi duguju samo po tom osnovu. Sada su vam priče da je primarna šteta oko 100 milijardi, ali se već manje priča o tom. Postojali su neki profesori Golik, mislim postoji i dan danas, i Baburin, koji su bili ovde u Nišu pre 10 godina, sa kojima sam se sreo, čiji je zadatak bio da utvrde pravu štetu. I ja kažem, gospodo, pa nemojte da zamajavamo ovaj narod. Da bi naplatili tu štetu mora da bude pravosnažna presuda. Moraju da svi ti ambasadori tih zemalja budu persona non grata tu, da im se da razuman rok i da napuste ovu zemlju i da zahtevamo to. Kada je pre 7-8 godina, kada smo se našli sa jednom velikom lobističkom grupom iz Amerike, tražili smo odštetu za Prvi svetski rat, Drugi svetski rat i naravno NATO bombardovanje, pristali su odmah da učestvuju za Prvi i Drugi svetski rat, odbili su za NATO bombardovanje. Zašto? Zato što su naši političari redovno uzimali novce da se ne pokreće postupak za NATO bombardovanje. To je suviše obimna tema o kojoj možemo da pričamo do sutra. Šta je sledeća izdaja, urušavanje sistema bilo? Imate, nemam ovde pri ruci, tu potvrdu da Milošević neće biti izručen Hagu, potpisali Koštunica, Zoran Đinđić i na kraju Čeda Jovanović u Beloj kući. Znači, vrh država mi je potpisao jedan dokument koji su oni sami pogazili. Znači, pogazili su Ustav, pogazili su svoj autoritet, ali niko o tom ne priča. Zašto je bilo bitno isporučivanje Slobodana Miloševića Hagu? Pa upravo do razilaska naše zemlje, to je bilo dogovoreno, učestvovali su Tuđman, Milošević, Alija Izetbegović, mislim da je bio to 8. kongres, gde su Slovenci ispali malo mudri pa su
napustili Jugoslaviju 1991. Šta je Milošević insistirao? A nije problem, razići ćemo se, ali da bude kontinuitet. Šta podrazumeva kontinuitet? Odštetu za Prvi svetski rat i za Drugi svetski rat. Kada je Slovenija istupila, to je zemlja koja je najbrže dobila kao priznanje međunarodne zajednice, a odmah posle mesec dana su to dobili Hrvati i BiH. Tako? Sve je to išlo tako do bombardovanja. Milošević je 1994. podneo taj zahtev samoinicijativno, jer već su istupile sve zemlje. Kao rezultat je imao prvu NATO aktivnost na našim prostorima, to je bilo bombardovanje Republike Srpske. Naravno, nije odgovoreno tada. 98. je valjda drugi put podneo, da bi 99. u jeku bombardovanja dobio odgovor od Šredera koji se osvrće samo na odštetu za Drugi svetski rat. U pitanju je nekih 460 milijardi. Druga stvar, koja niko neće da kaže ovom narodu, inicijator i tas na vagi za bombardovanje Srbije bio upravo taj Šreder, koji je ovde bio i savjetnik i priman uz najviše počasti. Pa ljudi, to je protivprirodni blud koji ima trunku dostojanstva, to ne bi dozvolio. Šta je bilo? Četvrto, već je podela rasprodaja, odnosno privatizacija i uništenje privrede ove zemlje, koje je takođe potpisano u tom sporazumu, da li u Segedinu ili u Budimpešti, je potpuno nebitno. Ti ljudi su ostajali bez posla, to je negde preko 500-600 hiljada ljudi u Srbiji. Šta je posledica toga? Upravo ovakvo stanje da vi ne možete da izvedete ni 10.000 ljudi ako ne platite te ljude da izađu. Nebitno da li se oni kupuju za sendvič ili za 100 evra, ali jednostavno situacija je takva. Zašto? Zato što je nestala empatija. Zamislite kolektive koji imaju po par hiljada radnika u to vreme. Svi se oni čitavog svog radnog veka druže jedni sa drugima. Međutim, posle tih, kako se zvalo, kad se rasproda firma pa dobiju određeni novac,